Twitteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Fortnite sa mlađim bratom, tako da brzo izgrmite sa lajkom jer imam jedan izazov za vas, a to je da u roku 3 sekunde zašljivate like, subscribe i uključi se sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko je uspio nek da piše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Twitteri moji, nećemo puno duljit, nemojte zaboraviti koristiti moj support kreator kod u item shopu. Nemojte zaboraviti jako vas zapratiti na Instagramu i mene da dođe više do toka, jako to razumijete me. A mi sad idemo u video. Ste spremao jako da igramo Fortnite? Yes. E, ja ću te carryat, pa što ste rekao, ja ću te... To je ovo dan, te dragi. Nešto se loadalo, šniteri moji, znači nemam pojma šta se dešava, ali jako me mi smo sad idemo u bus. Idemo ovdje. Ma kud? Kuda? Gdje si markirao? Jahtu, na brod. Aha, nisam tamo nikad bio. Možete li ubiti Deadpoola? Da ubijemo Deadpoola? Da, ja idem njegov puks kužiti katicu, može. Dobro, ajde. Kako ti kažeš, šefe, ne znam, ja nisam igrao dugo Fortnite. Njegov puks je baš dobro. Može. Jakove, ako pobjedimo, kupit ću ti 10.000 V-Bucks, ali može? Onda se mogu i nešto kupit. Pa onda se možeš kupit nešto. Ja se sve kupim. Ako pobjedimo, moramo pobjediti. Ček, ide ja, a ti ideš tu, joj. Je, ne tu lik neki. Ma to ti je Deadpool, e to ti je... Dobro. Ma to je... Ubio sam ga. To je Bolt. Ma to ti je bio Bolt. Dobro, daj mi neku... A, to je Deadpool! To je Deadpool! Gdje? Tu. Au, jes jak, jakove. Lovke! Dobro, čekaj. Dobro, nemoj erat se, čajče, kuće mi uči. Nisu, bez u mene. Dobro. A kuće me uči. Pa neće te ubit, šta brineš, čovječe, nemoj vikat sam na mene. Probi mi uši, frajer. Dobro, neće, sam budi miran. Ovaj je umro, on je van ošao, Deadpool. A šta Deadpoola dobijemo, jakove? Ja ga vidiš? Dobro. Ne vidim ga jako. Ne, noku sam nekog drugog. Bolt. Čekaj. A gdje puca? Jo, evo ga! Pa koliko mu treba da umre? Bijeli je sad. Jako još malo pa će umret. Gdje, jesi ga ubio? Dobro, sad... Ne, to je moja katica, rekao sam. Dobro, prosti. Ne. Ubi kameru! Dobro, jasno, šefe, jasno. Meta mi kamera. Dobro, čekaj, ubio sam ju, šuti, evo je. Tako uzet ću ja ovo. Nemoj sad sve, jako je srcel. Vidj gače njegove. Šta je ovo za igricu? Ček, ja ću se healat. Šut, dobro. Tu. E, ubio sam ga. Evo, dižem te. Dođi vamo. Moram se ovo uzet, gle. Koga? Kutiju da uzmem? Šta da uzmem? Čekaj. Stani. Aha, da se pretvorim u onog lika. Da. Oooo, jakaj, neće me sad prepoznat. Tek. Bolt! Dobar dan. Ovdje je neka kamera, jako je, uništio sam ju. Čekaj, a šta ćemo s karticom onom Deadpoolovom, jako? To je šef. Dobro. Gdje sam to? Evo, nahilo sam te, si vidio kak sam je dobar, brat. Dobro, gdje smo mi to? Jako ja sam negdje. Šta je ovo tu? Ma ja ću tu proći. Jako ja dolazim kod tebe. Tu je. Aj, otključaj ga. Upo! Šta će tu ja biti, Jako? Ja ću da imam heavy sniper. Dobro, ajde te. Ne, rocket. Heavy sniper ćeš ti. Dobro, ja ću ovaj drugi. Ja ću ovaj. Koliko ih ima. To je ovo, jako je previše tog ima. Čekaj, ne. Što je ovo? Pa mi daj neki. Ti sam mi jedan popio. Dobro, nema veze, popit ću ja taj je. Ajmo na planinu, hoćemo na ovu planinu tu ispred nas. Ne. Ovdje je neko bio. A hoćeš baš tu? Da, pa tu niko nije bio, niko nije luto. Dobro, hoćemo gore tu sparkirat se na ovu zgradu. A? Može, a? Ajde, ja ću onda ovdje nas parkirat. Vlad se opet za Deadpoola. Dobro. Nisam metke.
ćemo tu samo. Pa umrijet ćemo. Dobra, ajde odi gore, skroz na vrh planine. Još, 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 još. Još. Jo, lijevo, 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 lijevo. Dobro. Evo ti tu. Ne. Čekaj. Dobro, ajde. Dat. Dobro. Ajde, idi, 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 naprijed, idi. Joj, neko će me spucat. Da, neko je išao tam. Da, da. Tu bomo se kempali. Može, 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 kako ti kažeš. Naš helikopter bude pukao! Jesi pao dolje? Da. Dobro, sad ću doći po tebe. Već su umet. Neću, di si. Brzo. Šut, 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 šuti. Dobra, nemoj, nemoj, nemoj. Daj, brzo. Ne mogu, Jakove, ne mogu. Jan low. Je suspijet. Uspij! Ako možeš to. Ako ne smaš... No. Zemi, daj puma. Puk skidaj meni. Samo... Dobro, nemoj bježi. Da bježi! Moram bježati, ako mi si normalan! Pa, zemi, daj puma. Čekaj, čekaj, vratit ću se po tebe. Imamo druge, jesi vidio sad Jakove? Nema materijala više. Pa imaš kone oko mene. Zemi ko mene i imaš puno. Šuti, šuti, ne znam šta da radi. Eti, imam puno materijala, nema. Daj, ako imaš tut, tu imaš za moj launchpad. Idem gore brzo. Idem se vratit gore po tvoje materijale, može? Može. Dobro, dobro. Deku, puksku i tu puce. Dobro, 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 može. Če, aha, one pištolje. Da. Zemi samo, to mi ne višem. Samo zemi, deku, puksku. Šuti, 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 šuti. Dobro, dobro. Šuti, šuti. Dobro. Tu je. To da uzmem. Gdje mi za... Gdje mi je pula puška? Gdje mi taktika? Neki. Gdje si Bjakove? Dobro. Fo! Oni te fulaju. Da, da, fulaju me. Jakove, nema veze, nema veze, idemo u novi game, idemo u drugi. Ja idem 5 minut tu i onda idem helikopterom, može? Da, helikopterom, ali imaš lika tu. Ma tu, ne, tu je samo boat, ne, tu je samo boat. Dobra, ajde, ajde ja ću uzeti. I ubica me, fuck. Ja bežim, ja bežim, nemu. Ne. Unoko sam jednog lika. Da će te ubiti jako me neko. Da, wow, ubit će me. Samo skini štiti. Opušteno. E, ubio sam bolt. Ajde, sjedaj, ja ću vozit, ja ću vozit, ja ću vozit. A ja sam bolj vozit. Dobro, onda vozi ovdje, ja ću ti markirat. E, ovdje vozi, vozi, tu. Tu. Na ovu veliku zgradu, na ovu veliku zgradu. Tu. Neko je lutao. Da. Znači tu nas vozi, tu, tu, tu. Tu gore, gore, gore. Može, može, može. Opet se helikopter. Neko nas puca. Da, da. Dobije u glavu, dobije u glavu. Ja ću da popim mini i... Big shoe. No cons. Ja sam, imam samo jedan HP i umet ću.
I ubijem ću za njega. Drugi... Do, pazi. Drugi lik. Bravo. Ubili smo ih. Ovaj pam. Bravo. Aj, uzmaj sve. Idemo. Imaš heal, molim. Uzmi shield ovaj. Tam je osu di je. Tu je. Tu dolje. Jedim kod njega, jedim. Ubio sam ga, brzo dođi. Ej, dođi. Nije imao loot. Ma, nije imao ništa. Ovaj neki bio loš. Ajde, upadaj. To je moj zakon. Ajde, upadaj. A ne mogu ako si tako previsok u gore. Dobro, evo, jel ide. Dobro. Ima samo jedan paket, okay. To je to. Dobro. Uđi. Stito noko neko, bro! Ma toku! Bro, jako je! Pa ja sam najveći! Noko si nekoga, bro! Gdje je tam nik? Još je jedan ostao, ja ga rašam. Ja ga isto rašam. Ide! Launch pedal vse. Da. Ide! Ako... Dođi kod mene, vidim ga, da beži kod mene. Odnoko sam ga. Dolazim. Ne, ja mogu to. Možeš. Ne, dobar lik. Ne, ne, ubij ga. Ima... Puno helta, hila se. Dobro, sad ću. Ne, ubica me. Zemi karticu i zemi mi samo karticu i ubila. I može? Dobro. Koliko ha... Ima ti dosta HP-a. Dobro, šu. Ne, pam. E, neki tak. On ti vas na mankani. Šut. Sad će. Još, nama još, da bude se snao, daš. Wow, oh my god! Si vidio? Gašio se, ja sam te... Pa, ne znam kaj se za njim dešava. Nokan jedan. Bala. Ma tu ti je bio. Nik ti bio u senu. Jesi vidio? Ja čujem cijelo vrijeme sjena nešto. Neća! Ma dje, šut! Aj, si idem! Kako bude ovo? On se sebe ubio. Sebe će se nokat i umet se. On se bude... Ne, laži! Pa Nik, ti ima ti minigun. Zašto to rade? Pa, oni još spamaju. Oni su spamene. Spameri, ja. Oni su spamene. Oni su ti spamene, ako... Oni su ti samo spamene, ako... Pa ne znam di su, je li to na vrhu gore? Da. Tu ti je jedan! Bravo! Jedan HP! Šuti samo. Imaš jedan HP. Da, znam. Šut. Zemi skal. Budi ti boli. Ne budi da nik ubil. Au. A to se ja ostaje jedan na jedan. Ima ti tako u apuksku. Drugi smo bili jakove, skoro smo pobjedili, ali nema veze. Uglavnom štitari moji, ja si dalje da ste uživali u ovom videu, nemojte zaboraviti se štitati like, subscribe, nemojte zaboraviti jako vas zapratiti na Instagramu i koristite moj support creator kod u item shopu.
Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki, jakove, šta? Pozdrav.